Outra cima, figate noi video output sam dinosaurus. To je bila glupa fora ninjezi. Glupa fora, glup ti, mislim, ne možeš ti bit. Ne možeš bit fora, pametna kad ti. Ma je, viš da je glup i ti ne da sastaviš rečenicu. Sram te isti dilo. Bre, lepo. Sram te dilo. Mama, zašto je zgrožena? Ja sam oduševljena kako se vi lepo igrate. Danas trebamo, mama, da se udebljamo 100 kila. Znači, ja već vam... Da se udebljamo, da. Pa šta da ne trebaš, braco, da smršaš? Ne, ne ti ja smršam. E, moj sine moj, A nije valjda lud da smrša koliko je para uloženo u tom? Tati, šta zna? Luta živi. Šta dijete zna, šta je? Luta Nemoj. Do ovdje. Hoćeš da dotakne na aruk, te ga stavim do ovdje. Nemoj. Iskoči ovdje, hoćeš. Nemoj, inače ljudi, braco Gajić, naravno se dostane na braco Gajić.com. A, ne mogu granjati da stavim prst. Ne treba da ga stavim, uvijest lije prst, to je braco, kakav ti prst. Idemo sad u market da kupimo neke super cool narukvice, namirnice. U svakom slučaju u današnjem videu želimo da vidimo ko može više kalorija da pojede od nas, odnosno najviše. I onaj ko pojede najviše osvaja... 10.000 maraka, eura. Ne. Šta? Ne dobija ništa. Joj, šta prvo da uzmem? Da vidim ovdje, evo ga, neka vina. Možda da sam uzeo prvo neko vino da imam onako da bude mjeo da mogu da zalivam vinom, zato što vino otvara apetit. Šta je ovo, recimo? Žilavka vino. Žilavka, žilava. Jel od žila ili žilavka kao, ne možeš se žvakat niđe veze. Ili možda žilavka, ma šta ja nosim ovu masku? Ili možda žilavka zato što se žile napravi u stomaku i ne možeš da jedeš više. To nije dobro, nećemo žilavku. A ovo, blatina, od blata. Mogao sam da uzmem pudinke. Koliko imaju ovi pudinzi kalorija? 200 kalorija ima na 100. A uzet ću 3. To se lako jede, to može da se... Dobar dan, hello, šta imam? Šta je ovo? Oblande. Joj, ovo je men baka pravila oblande ove. A vidiš, oblande to je kao stari neki specijalitet, a ovi pudinzi su nešto moderno. Ja mogu da umačem oblande u ovo da bude više kalorija, plus to je kombinacija starog i novog. Obuzet ću mi jedna oblande. To je zdravo. Pa gledaj ovo. Šta je kaloričnije? Ovo da kupim ili da kupim viršle? Ovdje ulazimo u zonu zatvora. Zašto zatvora? Zato što ovo izaziva zatvor, mislim. Ali to je dobro za ovaj video, zato što onda neću ići na WC dugo vremena i mogu više da trpam u sebi, da se najedem i da se to broji kao moji poeni. Inače, za vas sve koji nekad hoćete, možda nekad da mi čestitate rođendan ili ako budete dolazi u goste, ne volim ove čokolade, nemojte me kupovat. Ja kad izboljevam, šalim se, uzet ćemo ove čokolade malo sa lješnikom, uzet ćemo malo ovih sa čokoladom, niđe veze. A vidiš, mogao sam, zato što je video počeo davno, tehnički ovaj challenge traje. Ja sam mogao da uzmem odmah malo da tu jedem i to da se broji. Mislim, ja koliko je kalorija, nemam pojma. 500 kalorija na 100 grama. Šta, mogu u marketu pojesti, jer nisam došao do kase, ubiće me ona na kasa, šta je briga? Šta da uzmem, više nema ništa, šta je ovo? Joj, šta je ovo? Evo ga, čips i kriki, to ako ne, ide 200 kalorija, neću da razgovaram. 485 kalorija na 100 grama. Evo ga, vidi mene kalorija već imamo. Evo, ovo se obraća kad smo išli davano 2018. u bunker, znate. To, Golgota, nemoj snimat. Šta je ovo, burger? Šta ja da uzmem da ima puno kalorija, da ona dva idiota nisu uzeli? Evo recimo, sviđaju mi se ovi keksići nekakve, oni su mi nešto vrlo interesantni, imaju nekakvi crni. Au, kalorija koliko hoćeš, idemo dalje, idemo. Krušku volim, to je sve prepuno kalorija, draga djeca, tu nikako nemoj da jedete, samo domaće pite. Evo ovo ću za piće, ovi su mi ekstra. E, ja ću da uzmem moje drage i omiljene bajadere, od njih jedni dobću kilogram. A Ferrero Rocher tek. Jao, Ferrero Rocher, em je lijep, em kalorčan. Jao, zuba. Zubi su mi se već raspali. Moram, brat je tražio da mi pomogne da stavim nove zube. Mogu sam uzmem ja Rafaelo. Joj, posle ovog ću idem na insulin. Ako ikad obolim šećera, doktore, pogledaj ovaj video. Pa ovo sam mogao Snickersa uzeti odmah, ovo sve. Mislim, stvarno. Evo, ovo čak i opisuje mene trenutno. E, vidi ovo. A, imaju ovaj Snickers Super Plus 1, to je jeftinije i bolje, ovo je i zdravije. Super, odlično. Šta je ovo, majko mila, izgleda kao korona. E, i ovdje leži isto zdravlje, znači isto i ovo je jako kalorično. Pa 180 kalorija, pa i nije u stvari. 180 čokolada, 500, pa trebao sam samo 2 čokolade, bukvalno. 300.
A ovo je maleno, realno nije ni, ovo je super, mogu samo ovo da uzmijem. To je odlično. I ovo sam uspio da pojedem, idemo dalje. Ajde, neću je bombone, mogu sam da uzmijem one čokoladne pahuljice, idemo tamo. Evo ove muslije, ove čokoladne, mogu sam uzmijem dvije kante, to jest dvije kutice. 800 kalorija, pa od ovog postaneš džin. Meni bi trebao sad neki sokić. Uf, evo ih ovi gazirani, uf. Uf, ova novo fanta nisam probao, šta je ovo? U mene majka svakim suđe pere. Uuu, evo ga, šveps, šveps, ima šveps, ima i šećera i svega. Gledimo, 500 grama, koliko kalorija? Jao, 600 kalorija na 100 grama, ljudi. Znači, pola kile, koliko je to? 5 puta... Ima tu 3000. Uuu, ovo, pola kila, ovo, kila, daj, kilu. Raska marka. Šta je ovo? Smeće neku. Evo, istično. Uuu, 334 kalorije. Koliko, dokad je rok? Nije, jeze, more. Banane. Uzim tu obzir da jedna banana ima oko 100 kalorija, manje, više, zavisno od veličine banane. Kuglof. Kuglof. 153 kalorije. Uzimamo kuglof. Ovo je ovo frižider sa mesnim proizvodima. Karamele, ove karamele, to su... Ove karamele, kad god ih vidim, ja se sjetim kad je braco moj kupio ove karamele kad je donio kuće, one su bile crvave. I kad sam ja vratila u prodavnicu, da komšinici dam, ona ne da nije vratila pare, nego je rekla dobro u redu je Milkin Jakobs kapućino. To je sami šećer i čokolada. Sam kad se sjetim koliko je to slatko, to će čovjek pogudi sam. Ja ne znam kako će ovo jest. Znate li ljudi da je braco jednom pojao cijelu porodičnu picu? Ja sam bila šokirana, znači to je bilo strašno. Ja nisam mogla da dođem sebi, samo sam rekla Bože da se ne razboli. Stvarno ne znam zašto ja samo kupujem slatko. Ja volim ove Rio Mare, ove ribe i ove sardine, tune, pune povrća. Pa to je to da se udebljaš samo tako. Kad je neko mršav, samo dođite kod mene u moju kuhnju. Znači, to je Bože, samo tako. Ja, dobro pitanje, koliko kafa ima kalorija? Jel kafa ima kalorije uopšte? 200 grama kafe, šta? Jel kafa dijetalni proizvod? Ako je kafa dijetalna, okrećem novi list u svom životu. Ovo je jedan paketić, pa ću da se častim. Sad da se ne mučka, može se izgube kalorije. Imamo znači šta da pijemo, imamo šta da jedemo. Imam novu ideju. Uzet ćemo njega, znači imamo ovoga, ovo je veliki ovako, kad mogla biti kanta nekako. Uzet ćemo ovo, dva ovaj, viš pak krikija. Ajde ovu jednu kuticu, izvezi, dobro. To ima kalorija, to će sigurno da mi pomogne. Jadan ja, već imam 150 kila. Evo ga, redenik za mitraljez. 50 viršli! Druže moj, pa pojeću 50.000 kalorija za sat. Mortadela pileća, jes mortadela za cuku možda, za ljude sumnjam. 300 kalorija na 100 grama, ovdje ima koliko ima? 800 grama. Pa da li uzeti ovo? Kulen. Ima, sasvim dovoljno, moram imam kulen. Htio sam uzeti još ovo, to je ono što vidite na TikToku, ono što tucaju, ono ovako. Čips da smrvim, tako će čips manje mjesta u želucu da mi zauzme, ja ću moći da pojedem više namirnica, prosto. Vidi mene, ja zaboravila od čega se najviše deblja. Jer valjda trebam da uzmem sa kukuruznim brašom, da se mi još bolje podeblja. Kivana, da li se ovo jede ili ovo ukras? A gde valjda da ga uzmem ovako voda toga, da vidim šta je. Ne možete ni da zamislite šta sam još našla. Wow! Oni sigurno neće toga da se sjete da nađu kod me. Joj, nešto me uhvati u gorlo. Aman ovo korona. Nabijaj masku na glavu da ne truješ narod. Ali ja sam se vakcinisala, neće da stavljam masku. Ko će mama prvi, hoćeš ti ili ja, Dragan? Uzmi kole, ti napise. Boli me stomak, sad. Šta štucaš, jesi ti normalna? Znaš koliko je to sramota? Napij se kole da vesem... Ovo je dobro, on štuca, neće moći toliko jesko mi. Ma može on to slaži, želi da ti štuca i da može da više... Ja ću prvo da počnem možda od kikiriki, a? Ma od smokija, kakak... Aj, prestani više, neću raditi ovo ako budeš... Dragane, šta ćeš ti? Ja, smokija. Smokija? Aha. Dobra, a ja ću, ili da uzem možda, ajde ja ću... Ipak ovaj...
pardon, ja stvarno izvinjam. Napiš se ću... kole prvo čovječe. Ha, daj da počet ću ja od kole. Ima bit nenormalna kako se rodio. Ja ću onda da uzmem kole i ali ne mogu da otvorim jednom rukom. Ne, Dragane, više da učestujem ovo. Ma nema, ma nema, nije. Kako da mu udarim? Ovako, a ne mogu da ga to učem, to nije lijepo. Dobro, ajde mama, evo sve. Neću više štucat, ajde. E, mama, šta ćeš ti prvo? Ja šta ću prvo? Ja. Ja ću. Stvarno jače od mene, ljudi, ja ne mogu da presjetu. A ti se čini? Ma evo, otvaram, uzim. Dragane, šta ti jediš? Sve vam, sve. Dobro je, vratno više, neću da te čujem. Uva, da. Prestaniš, doćeš na načinu. Dobro, odmah da ja načinu. Šta ti uvijek? Ma šta radi? Da što išta stane čipca i onda će mrš! Evo, ja otvaram ovo. Gledaj koliko, a tu je 5 šlaka. Gledaj koliko sam. Fuj. A ovo ću ovo euro klim da stavim. A, vidiš, Dragan pravi nešto svoje. Tako ima 4.000, jednu jav neka rod, ja? Kurao. No, ako... Gdje spojen ovo moje? Ma neću, evo ti. Tamo za judeblje, uzmi. Ne, evo, ja otvaram, evo. Gledajte ovo kako je ovo zdravo, gledajte ovo. Uuuu, fuj. Evo. Uj, braca, ovo je gadno kad braca jede. Bolje. Super, evo, nešto sam više, ovo je zdravo. Ja moram da zalijem to sa sokom. Ovaj kolač da dobijem više kalorija. Nastavim lijep sok. Ovo je otprilike 200 kalorija, tako da sam ja tehnički... Na 1000 možda već. Jao, koja. Znate li da sam ja jeo i u marketu? Evo ga, prva pojedena. Sljedeća. Uuuu! Neću posle ovog videa jesti 7 dana. Ili 7 godina. 7 gladnih godina! Gledaj, šta ovo? Kad može on slane i slatko mu ubija. I ovo je ali... Kad može Dragan slane i slatko mu ubija. Gledaj, šta ovo? Šta je tu? Ono, baš mi su ove. I tucaš. Ja, i onda našo... Evo, ja sam jedan cijeli čips koja smrbio. Moj Dragan jede, ko da nije jeo 10 godina. Pa da unesem, vala unijem. Gledaj, vidiš, nema mi jedete da vam bude lijepo, gledaj ovo. Ti si, Dragane, kao kanta za otpadke. Pa bukvalno. Ti možeš sve živo. Pa prije najveće šolja. Šta jedeš? Ne jede ništa zdravo. Šta zdravo? Pa nema da ni u kantu ne jede ništa zdravo. E, sad ću da pojedem najkaloričniju hranu. Čokoladu, braca. U, baš ti je kalorična uha. To nije. Se. E, ali da vidimo ko je šta pojeo. Ja sam pojeo ova dva, to je... 210 puta dva, to je... 500, ali te ne. Ma 500, može 500. Ja sam jedu. Pa da, to je negdje do sad za mene 2000 kalorija. Ja sam popila čašu soka. 10 kalorija. Kako da si? Ribu. Fuj. Čokoladicu. Opa, dobro. Dobro, i evo, snega. Sad ću ovu čokoladu. Kalorija. Pa i više samo 500. Možda je 800. Dragane, šta si ti? Ja pojel preko pola. Na 100 grama 530 kalorija, znači pojel sam sigurno 500 kalorija čokolade. Krijel jedan čips koji ima isto 500 kalorija i pola kulena. Pa, Dragane, ja znam sabratu koliko je. To su veliki broj četvorostreni. 1300 kalorija ukupno sve. Opa, dobro, ja onda na konju. Super, dajte dalje. Idemo sljedeća. Mama u školi. Dalje. Moraš tamo imati svoje sokiće, nisko kalorične. Moram ja 500 kalorija. Moram ja sokiće, ovaj uzdal svog, ima 1000 kalorija. E, ali ovo je zdravlje. Ovo će da ne dojede do pobjede, već čokolade. Ovo što je dojede do insulina, pa te ti voda padne. Da, da. Dobro, dobro si rekao, Dragane. Živi, skoči šećer na 22. Da ti ocijepu nogicu. E, ali imam još jedan ovaj pudinček. Pudin je nešto najzdravije, gledajte ljudi. Aj kako izlazi. Uj, kao i septičke jame. Ajde, mama, šta je? Ja ne znam što ja delim. Evo, ja sam pojela i čokoladu, braco. Ljudi, gotovi kulan, 1500 kalorija. Braco, ja ne znam što se teči s vama, vi ste ko životni. Ja idem na 2300, sam da ovo pojedem. Evo, ja ću haribom, bombonce, ajmo, jagodce, bobce. Evo, braco, Dragane, ja sam pojela haribo bombone, to je... 500 kalorija. Bravo, majko! Pojedena čokolada, 200 grama ukupno. 2000 kalorima ukupno pojedeni. I već više ne mogu. Sad sportove. Ide, a? Tri leće. Šta je ovo, ljudi? Ma ljudi, pogledajte. Ma pogledajte šta su ljudi spakovali. Uj. Pa baš me briga, boj mora pojedni ljudi. Šta je, ajde? To džem bo. Šta je? Uj. Samo snimaj. Uj. Daj, ovo, daj, ljudi. Izgorilo mlijeko, ono, kad...
uj! Evo, ja sam pojela još jednu čokoladu. Sad mi ostaje ovo da jedim. Uj! Šta ovo je, leži Dragane? Ne mogu više. Gotove tri leće ljudja. Me nos pocurio. 2400, dakle 2400 kalorija sam pojel. Ovdje je 2000 kalorija, ovo je čokolada Milka. Čekaj, 2000? Kalorija. U tom 2000 kalorija. Pročitaj. Pa je ovdje neko nije normalan. A tu ću biti da nisam ja. E, vid majki. 500. 500? Sram te bio, matora žena, laže, hoće da... I to 500 grama na... I to 500 kalorija na 100 grama, ovo je 90 grama. Bine, kalorija nema praše. Matora žena, vaš. Ljudi, banana ide sad. Jedna banana ima 100 kalorija. Vidite, popio sam još jednu kolu. Ja sam već skoro na 4000 kalorija, nažderu sam se krmača ovdje. Iskrmačaj dok se ne našdereš. Evo, ja sam pojela i ovo. Ajde ovo, ovo je za kasnije. Daj, još čokolade, joj ne znam. E, Snickers! Evo ga, još jednu sam pojela. Snickers, super! Ajde, ovo je super. Joj, bravo. Kako možete... I onda kao zubro mlad. Joj, kurijeće, stan. Kao, ljudi, ti uberi me lako. Aj, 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 zaglavim se banana. Meni se vraća ovo gore. Ako izađe, ideš u minus onda. Dragane, id preko balkona. Ne mogu izaći na guzak, usta ne mogu. Prestu se ljudi. 2500 kalorija za 40 minuta. Znate šta je to? Evo, prvi ko stigne do 100.000 kalorija osvaja. Ljudi, ja sam zapio na 2500, da vas ti gdje je 100.000. Joj, da Bog, da ne umro. Što da umreš, Dragane? Da se ne patim ovako. Što da umreš? Da se ne patiš, da nema šta nema da jedeš. Joj. Pa šta bilo da nema šta da jedeš? Ne bi umro. Umro? Ne bi umro. Bože, sačuvaj. Ljudi nisu, nemaju da piju vode ni da jedu, a ti ja ovdje što imaš da jedeš. Pomozite, ispupaj. Evo ovdje. A kako ćeš ti sad ne reći, Dragane, da u ovoj jednoj krafni nema 500 kalorija? Može biti 150, uvr glave. Gledaj, je puna žema. Puna eurokrema. Puna povratim. Predinje. Ja sam se neždara, ako krmić, popio sam evo četvrta kola, treća. Pa to je onda skupa, onda 5000 kalorija, mislim. Fuj! Jaj, Dragan, jede, žive, išta je. Ma kako žive, konje? Bro, šta je dobro? Vrlo ovo, balen. Kako vuk jede živo? Ko? Vuk. Dragane, ja mislim da one se moraju malo prokova, dobiti šupa u stomaka. Pa nek dobijem, šta? Šta je? Šta je? Dobro, dobro. Dobro, dobro, super. Dobro, dobro. Trebao sam možda da uzmem Dragana da demotivišim što jede ove višle, da kažem da mu... Dragane, znaš od čega se pravi ti višle? Od mrtvih kokoške, znam, znači im samelju se palki, sve boli ne bliža, pušt me dađem, ne možeš gledat ništa, da mi povratim svoj pojiš. Dragane se pravi od kokošnjih koži. Od kokošnjih onih koža, one što se bacaju. Nokti, papci, prsti, sve živo. Pa Dragane, tu ide ono... Pa? Pa ništa, koža ona od svinje što se baci. Jel si najdješ od višli? Da. Jel višli koštaju Marku? Da. Pireško mada. Šta hoćeš, hoćeš da ljudi stave kavijar od višle za te pare? Stavi lijepo meso. Kako košta Dragane, Pireško mada višli? Marku i po. Ma to je stvarno. Što? To je stvarno jeftino. Ha? Zava. Dragane, evo ja sam pojela ovo sve, ostala mi je još jedna kao te višle. Bravo, Rukus. Evo, ostav ću da vidite. Evo ja pojela Snickers i to hoću da se zaračuna. Koliko tu ima kalorija? Ima sigurno, evo, 4 kalorija na 100 grama. Čega? 400 kalorija. A ovo je 120 grama, nek bude 100 na 400 kalorija. 520. A koliko onda ima vraća u ovoj krofi? Ne znam, mama, tu izračunaš sebi. Ja znam da sam ja došao do 5000 kalorija s ovim sigurno. Ajde, ja ću sad malo... A ne smijem da miješam, jer ako povratim, koliko ispovraćam, prebrojat ćemo i to se oduzme broj kalorija. I ima ovo je Rafaelo. Nek ti ga ima ljud, napravi gdje se otvara. Ma ljude. Vajda ovako. Džukelo. Ovako se otvara? Molim? Ovako se otvara? Ne. Ovdje sam. Ovdje sam krok. Ne, ovdje. Ljudi, da se ubraju ovdje sam unio isto sigurno 500 kalorija, 3000 imam.
Evo ga, prva Rafaelo kugluta na tom, idemo sljedeća. Opa, ima u Rafaelu. Ima, u Rafaelu ima Rafaelu kalorija. Ima. 700 kalorija na 100 grama. Uf, pa ovo je do sad najstrašnije. Ovo je, ovo treba da se pojede. Sad ćemo mi ovo. Ti si kao svinja. Kako? Jedi, mama, jedna, propašti. Ujela sam čovjek. Ali makar ne vas. O, čokolade. Ja sam krople pojela već. Ma kako si pojela, vidi šta ga je ostavila. Pa ožrala se, bok te mazu, šta je ovo? Joj, ja. Dragi moji, draga djeca, ja ću vam umrijet. Ja ulazim u 6000 kalorija. Ja u 10. Čega 10, ženo? Ja sam preko 3,5, sigurno da sam. I što sam skoro popio? Ja sam blizu 4000. Ja ne znam sad. Ja načinjem i novu polu. Da ne malo. Ovo je četvrta. Hoćiš i ti malo. Osma. Evo tebe ova. Eto tebi. Da, ja ću ovu. A to se broji ko moja. Ali izvinjam se, od ovog se podreguje. Ja sam kad sam jednom bio mali, pojao pizzu. Ovaj, porodično ono, Dragan. Šta ti je bolan? Pojao pizzu porodično. Opet štuca. Na štuca kad spojao ko životinja hrana. Da! Daj, brat, prestan više štuca. Tvarno nema smisla. Ne, ali štuca. A nemoj više štuca, prestan. Pa ne mogu da prestane, mama, aj ti prestan da dišeš. Ljudi! Evo. Ne, ne, mama, nemoj, mama! Mama, diši, diši, ej. Ma! Jel se vama kad desilo da štucate? Ne. Dragane! Ne? Ne, če, ako štucite mene, izmene će da izleti ovako do televizora tamo. Da! Dobro je, nemoj više štuca. Nemoj više snijat. E, a mogu se mi da završim ovaj video? Ma ja što sam? Ja sam čupio da se završim. Dragane, koliko si ti kalorija? Braco, prestan štuca. Prestan štuca. Izvinjavam se, pa neću. A šta mi se izvinjava za štuca? Koliko si ti, Dragane, pojel? 4. Braco. Ba mama, ne štucam namjerno. Koliko si ti pojela? 10.000 kalorija. Pa kako? Kako 10? Da, možda ide. Nije. Kako i 10, ako si 2000, ne, to je 3000. Da! 3000, cijela. Čega pa 3000? Mi unijela tako 2000 da se udara nogom u zemlju, sad tako je 2000. Da! Braco, ako ne prestaneš da štucaš, odu u selo. Da, idi. Stvarno, ne znam. To je mama 2000, ja sam pojao 6. A Dragan 4. Dragan 4, tako da sam ja... Dragan je pojao 10 puta više kao Dragan. Ali on jeo market, pa mu se slavo pa je nastavio. Da nije jeo market, tu bi negdje bil, ali gotovo je sad. Bracam, Dragan je pojao 10 puta više kalorija nego ti. Da smo realni. Možda količinski, ali nije kalorično. Ovo je prešlo svaku granicu. Ja hoću da idem u ludnicu, ljudi! Hoću da imam kumpansion! U svakom slučaju, ljudi, hvala što ga današnji do kraja današnji video je možda previše debeo, niđe vezi moglo bi se reći, ali hvala što ga današnji do kraja i vidimo se već u sljedećem videu!